PJ, upravo je završen trening. Kako se osjećaš? Pred vama je još jedan izuzetno zahtevan duel. Da, bit će veoma teško. Osjećamo se dobro kao tim. Naravno, uvek je lepo posle ubedljive pobede, ali sada moramo da se vratimo trijumfima u Euroligi. To je ono što se očekuje od nas i za to se spremamo. Rekao si da si pričao sa trenerom o ovoj utakmici. Šta ste pričali i kakva su očekivanja? Tako je, pričali smo. Svaka naravna utakmica je najvažnija utakmica. Sada igramo protiv veoma dobrog tima, veoma iskusnog tima sa sjajnim bekovima i Matijasom pod košem. Oni su veoma kvalitetni, igraju veoma agresivno, veoma čvrsto, često igraju jedan na jedan. Tako da moramo da budemo u konstantnoj komunikaciji, moramo da budemo spremni za pomoć sa igračima kada je to potrebno. Koliko će biti važno da se dobro agresivno počne ovaj susret i da se taj fokus održi do kraja utakmice. Biće zaista to važno. Trener uvek insistira na tome da budemo fokusirani svih 40 minuta, da držimo koncentraciju sve vreme, svaku sekundu, bukvalno i svaki minut. To je za njega veoma važno i mi ćemo se potruditi da ispoštujemo trenera. Možeš li da nam kažeš nešto o atmosferi u timu? Vidimo da si nasmejan. Definitivno, ovo je sjajna grupa momaka. Sjajno se slažemo i na terenu, ali van njega jednostavno ne možete ništa više od toga da tražite u jednom klubu. I stručni štab je sjajan, kada je tako, pobjede će same doći. Definitivno smo svi dobro povezani, to je najvažnije. Dakle, rezultati će doći. Definitivno dolazi.